U ovom trenutku prioritet nam je ono što ćemo raditi hitno je, to ste čuli na više mesta, 900 miliona koje je obezbeđeno za rekonstrukciju niške ginekologije i akušerstva i to je ono što nas zaista sve čini sretnim. Završava se, polako se privodi kraju renoviranje infektivne klinike i kardiologije. U planu su neki opsežni radovi na pedijatriji vezano za ugradnju novog magneta i skenera. Biće, nešto će se dešavati u onkologiji, ali ne mogu da vam kažem zaista kada će u planovima Ministarstva zdravlja biti nefrologija.